Šta je bilo, tata? Imam nešto da vam kažem. A samo požuri, moram na trčanje. Odloži trčanje, neću ja dugo. Ma nije tebi ništa, što mi trnu noge i ruke, što mi se koči vrat i što jedva govorim. Mićo, govoriš sasvim normalno. Pa to je samo trenutno. Hoćeš da ti spremim neki čaj, šliktoro? Maja, jel shvatio nešto? Nima ništa, ode na trčanje. Super, Janja, dužna si mi 300 kinti. Ali mama, pa onda mi ode Nema ceo mi mama džeparat. Kladila, plaćaj svoje dugove. Pa ja se kladim na mitu, Tako je, tako je. Si tačno dala, 1, 2, 3, tačno. Jo, čoveče, Boži, tačno, znam u ovo doba ko bi mogao da znam. Ovo neće ići, ova žena je mnogo nervozna. Kad sam pustio porno film, došla da mi je provali na vrata, pa sam se spustio niz olog. Šta da radim, kako da se vratim? Ugasite pornić, čoveče. No, kako da se vrati kad me čeka pred vratima? Uz olog nazad, kao što ste se ispustili. Bravo, kako se toga nisam setio. Dakle, ti, Jovanović, ćete me definitivno sakraniti. Možda mi daš pare da ja isfotokopiram ovo, podelim djeci, idemo u štajk. Dobro, dobro, evo ti. Bez obzira šta se desilo, znaj da sam uz tebe, sama mama ne sme da zna. E ti bolje? A nije, nešto me steže pozadi. Morat ću još jednom da izmerim pritisak. Maja, daj ti sva ovlaštenja da natraš Janju da potpiše ovaj papir. Da. Kažem da potpiše ovaj papir. Da. Šta? Da. Pa šta ja imam od toga? Imaš dobrobit svoje sestre. A da. Okej, garderoba. Da. I cipele. Janja je tvrdora. Šminka, monstrume. Da. Zovite policiju, desit će se ubistvo. Ti si normalan, to je što ti rekao si debela, čist moral. Pa meni mi moro ne sme da kaže da sam debela. Ne prestajem da tršim dok ne smršam. Čoveče, koje smaranje. Da verujem kakve ste vas dve jadnice. Tvoj sestri nešto nije jasno. Pa kad je glupa? Ja glupa, izvini, šta ste vas dve tu se pitanite za Kevina pacijenta? Nije u pitanju tip, mi to radimo iz sporta. Lovo se ubije Jelene i s rogovima i bez rogova. Miše srnema je, jel da? Može i njih. Zašto on to radi? Da bi ispao šta? Dobar lovac. To ne znači da on pojede sve što ulovi, tako ne znači ni da mi vodimo u krevet svakog frajera. A šta joj pričaš? Na kući. U ostalom je me Maja zvala u pomoć zato što je Vera odlepila na novog pacijenta. Ali ja baš ne mislim da je Keva odlepila. Ne, što vi radite ovdje? Ovdje brže napolje, vidite kako lepo vreme. Ali mama kiša je. Pozom, letnje munje, pljusak. Brže, brže, brže napolje. Vera, ne pa da mi napolje da šetam po kiši zbog novog pacijenta. Ema, još šta pričaš? Brzo napolje. A šta kao, nije odlepila? Idem, dobro si, idem. Mene nikad niste dočekali s takvim osmehom. Znači tako, čim dođe neki novi luđak, stavak baca po džubre i ovo neće više ni interesantan. Izvinite što sam luz iznad svog termina. Ja nisam fenziko. A rekli ste da sam težak slučaj. Brz kući! Najlepše ćeš izgledati ako se sakriješ iza fotelje. E, predstavim se šunjaš po kući kao utvara, na šta ličiš, a bih pomislio da prolaziš kroz zidove, čovječe. Kad tvoj novi pacijent bude imao ovakve trbušnjaki, neka se javi. Daleko ono od tih gluposti. Taman kao ti od lekarske etike, sigurno crtaš probodena srca Vera plus ludak. Jesi li mu već izjavila ljubav? To se tebe ne tiče. I samo ti kažem, on uopšte nije lud, on prolazi kroz tešku fazu u razvodu, ostao šta se ja tebi opravdavam, tebi koji veruješ u Amajlije, čovječe. Priče ti šta hoće, za dva dana od kad sam našao ovu narukvicu na tomboli sam dobio rekete za stoni tenis, pa 4 plišane mede, pa 250 dinara, pa flašu šampanjca, poslao sam 32 bar koda za keks i sad samo čekam da dobijem stan u Beogradu, a onda dobar dan slobodo. I s Bogom pameti. Nije problem u tome što ona mene ostavila. Ne. Problem je u tome što ne mogu da verujem da je našla boljeg. Kako boljeg? Strašno, luda. Pa ko može da bude luda. Bolji? Luda. A da je smrtno ljudsko biće. Molim se, od jednog mene optužila da sam ja narcisoid i egocentričar. Molim, ja sam muškarac za 22. vek. Jel treba blago feminizirati? Evo, zvolite, blago feminizirati.
da sjedu Mekin i Jovas, jedem Mekin i Jovas. Pilates, a, savršeni zubi, politička korektnost, tuširanje tri puta dnevno, jogging, najnoviji književni hitovi, senzualna masaža, nosim bosova odela, casual varijante, sportska elegancija, premijere, poznavanje vina, ja sviram klavir od Mozarta do Kita Džereta, da aranžiram bukete, kupujem slike, ja skupljam antikvitete, četujem, surfujem, poznajem sve erogene zone, kuvam egzotična jela, depiliram grudi, enormno zarađujem, ja razgovaram posle seksa, ja sam savršen! Ja sam stigao do savršenstva. Zašto je vremena ostavila? Zašto? Smirite se. Zato što ona traži nesavršenog. Pa zašto? Takve smo mi žene. Žena pronađe bilo kakvog muškarca, onda ga buđe, prepravlja, popravlja, do njega, napravi od njega ono što je žela i onda ga ostavlja. Ide do sljedećeg, još goreg, još zapuštenog, pravi od njega savršenstvo, do koje konstatuje da je bolji od nje i nju ostavlja. Čekajte, dobro. Da li sam ja makar savršen za svaku ženu. Evo, recimo, za vas. Evo, ako kad vas gleda, ne bi ja tu mnogo popravljena. Naprimjer, ja bi malo ipak skratila kosu, pustila bi bradu, promijenila bi način da je vanja nabacila bi koji kilogram, Boga mi. Istakla bi muževnost i ubila dečka u vama. Samo da ne poludim. Poludite, ja sam tu. Čekaj, Majo, šta nas dve uopšte hoćemo? Pokušavamo da Veri otvorimo oči po pitanju tog tipa i da shvati da je kao svi ostali muškarci i da se vrati normalnom životu posvećenom nama. Alo, Maco, idemo, akcija. Če da boli? Majok! Samo moment, da vidimo šta to rade, dečica. Tam se svađaju, što si ti meni tuža. Ona meni prvo rekla da sam ja glupa. Ona prvo rekla da sam ja glupa. Ona mene prvo rekla da sam ja glupa. Ona, koji prvi počeo? Ona! Čeže, gde je Maco? A kako ti se ovo sviđa? Maco, šta radiš to? Pa ti si počela van svoga tvrde. Da bi dvere da vam objasnim. Potpuno je luda. Dvere, pa čemi to, manija bezobraznija. Hoćete da kupite jednog meca? Šta će meni meca? Imate prijatelje? Ne. Ženu? Ne. Bliske rođake? Ne. Onda vam i nije potreban. Pa pa? Gde smo stali, Ano? Ne znam, osjećam se nekako napet. Aha, kako biste sebe opisali? Pa ne znam, nisam razmišljao o tome. A kako sebe zamišljate? Pa ne znam, nisam razmišljao o tome. A o čemu razmišljate, recite slobodno. Mislim, da li sam uklopio čarapi košulje? Žena vas je potpuno upropastila. Marš u sobu tamo! Pričajte li dalje, ja vas slušam pažljivo. Možda mi je vreme isteklo. Ok, vidimo se uskoro. Ali vi mene morate da saslušate. Ima sam užasan sam. Budite razumni u životu i vidite bez toga. Kosa mi je užasno stavši. Smo se zaljubili. Nisam. O čemu pričaš, Maja? Bane je jedan od mojih pacijenata. Imamo strogo profesionalni odnos, okej? Okay? Znači ti ne osjećaš ništa prema njim? Apsolutno ništa. Šta bi osjećala? Bane, vi ste... Znaš da vas nisam očekivala. Kada mi se da dođete u šest? Ok, samo da pogledam u rokovnik. Može, čekam vas u šest. Ok. Nemoj da me špijuniraš, idem kod frizera. Janju, dušo, ovo sam juče dobio na tomboli za tebe. A da ti nisi prosto zavisnik u kockar? A nikako, pa ja nisam kockar. Kockari su budale koje veruju i sreću i preznak, ali ja ne, ja idem na sigurno. Ja imam Majliju, pipnije. Od kad nju imam, kad vozim auto, samo mi se pali zeleno svetlo. Pauk odnese auto do mog, čim uđem u poštu, prestane gužva. Fortuna je moja sudbina. Danas sam na poslu napravio pravi pokolj. Pa kako? Ha? Pa zaradio sam 3000 dinara na tabliću. Stalno mi dolaze ovaj Štihovi i mala dvojka. Rada kafe kuvarec otišla i kući bez brushaltera. Janjo, ja od danas prelazim u višu ligu, dolaze mi gospoda na ozbiljnu partiju pokera. A kako ti igraš poker? Da? Ja! Malo mi nisu jasni mali i velika Kenta. Idem da napravim sendviče i raskladim pivo. Vaša mama će se ljuti ako to otkrije. Ona je tako strašna kad se ljuti. Sve to radimo za njeno dobro. Stvarno? Ne možemo da dozvolimo da bilo ko ostavi njeno srce. A, sad razumem, treba da najurimo onoga. Bavite. A i uništimo njene snove. To mi se jako sviđa, šta treba da radimo? Treba da ga uplašimo. Vi trebate da budete još luđi, a ova porodica bude čista katastrofa. Ja sam mislio da se to vidi na prvi pogled. Dobro sam, molim vas, požurite. Mićo, šta se tu dešava? Spreman se za veliku partiju.
Opa, meni izgleda kao da se spremaš za orgije. Otko ti znaš kako se spremaju orgije? Pa pričali mi mangupi. A, morat ćuš da promeniš društvo. Sad kad se obogatim ima da se družite samo sa decom iz diplomatskog kora. Miće je potpuno ulepio. E, drži, spremila sam ti ovo. Strava. Si zvala Vanet? Aha. Samo rekla da dođe ranije. Jesam. Samo rekla da si Verena asistentkinja. Da. A izvini, kako si mu to rekla? E, hoćiš fajt? Ajde, Žiku, pa odmah desno, zdravo, zdravo. Zdravo, sve je spremno, sendviči, pivo je sve, spremili gotovinu. Keš, mi nije, to volim da čujem. E, a ovo? A mora mnogo tamnije, si zvala Jovanović? Nis. Pa brže! Jovanović. Pa o čemu li ti misliš? Izvinjavam se, a kad će doći gospođa Vera? Nemam pojma. Maja, gde si ostavila one špriceve? Nemam pojma, bila sam pijena. Pa ti lepo rekla Keve da ne mešaš tripove i alkohol. Što šta fali? A vama majka dopušta da se drogirate? Šta dopušta? Nabavlja. A mene je blam pred decom. Imate decu? I ja jedno, one dvoje. Gde su sad? Pa poslali smo ih po pivo. A gde vam je tata? Kocka se s ortacima. A to se više ljakate sa mnom. Ovako nešto nigde ne postoji. Izvinite, je li ovo velika ili mala kenta? Mala. Hvala. A je li ima vaša majka još nekog pacijenta? Ima mene. Izvinite, Vane, šta se ovde dešava? Kako ste se vi to ubukli? Što je li vam se dopada? Izvinite, Čikabane. Izvinite, Čikabane. Izvinite, Čikabane. E, tako. A sad, Maju i Anju, brzo u sobu, Jovanoviću, marš kući! Brže to, brže! Zatvaraj vrata! Kao što vidite, mi smo jedna normalna, konvencionalna, civilizovana porodica. Pa da, pa to se odmah vidi. Da, kako se danas osjećate? Još malo, pa ću naći sebe. Bravo. Mi prvo moramo da otkrijemo ko ste vi, a onda šta je ono što su žene od vas napravile? Pa vidite ovako, Ljilja me naučila da ne nosim cipele u špici i da les okne. Eto, vidite, molim vas. Bilja me naterala da ne grickam nokte. Eto, naterala. Da, znači, Žana, ona me naterala da čitam, a Ksenija me vodila u teretanu. Da li ste mogli sami da dišete bar? E, Olivera, ona me naučila da dišem, isto maga. Jasno, vi ste u jednom potpunosti ženska kreacija. Pa Vera, ja sve vreme o tome pričam. Osjećam da smo na pravom putu. Vera, koliko smo platili ovaj dvosed? Ovo, boga mi, 500 maraka. A trpezarijsku kasnituru? To smo oko 200 evra, bilo jeftino, što pitaš? Ne, ne, ništa mnogo. Vaš muž? Bivši kreten. Zajedno se brinemo o deci. Obe dve? Da, o Maji i Anji. Maja i Anja, da. Dakle, mi moramo prvo da odbacimo sve što su te žene natrpale i da vidimo ko ste vi. Ja osjećam da ste vi jedna fina, nežna duša i da su te žene radile nasilje nad vašom suptilnom prirodom. Vera, ja znam da ovo ne spada u odnose između terapeuta i pacijenta, ali pored vas ja se osjećam tako rasterećeno. Osjećam kao da ću naći svoju pravu prirodu. Mislim da će sutra do vas doći neko drugi u mome telu. Je li imamo još malo vremena? Ne, pred nama je budućnost. Vera, dođi za trenutak, molim te. Moment. Kaži mi, čajde, više stalno. Što je bilo? Pukao sam. U kom smislu misliš pukao? Ćao, Miće, vidimo se. Bravo, bravo. Ovo šta je ovo? Piko sutra, reva. Reva, nemoj da mi omanete. Kakav revaš, o čemu pričaš? Da bih sve povratio. Kako? Sa repićem. Kakvim repićem? Zečim. Izmenjao sam sa Živkom, a Majli je uzao sam njegov zečiji repić. Bože, kako ti je lupetaš. Molim. Aha, vi ste Vane. Da, pa zato što vas nisam očekivala. A zaronite. Pa zaronite, slobodno, ja sam tu. U metamorfozu. Jel ti vidiš ovo, Miće se je prokockao, Vera se je prošao lerisala. Ja se budala neriram što imam 4 keca. Znači, bilo dobro na tomboli, a? Super, dobio sam 40 komada. A kad ćeš da povratiš stvari? Večeras igramo partiju kod Žike. Repić je zakon.
Jeste spremni? Jesmo. Dakle, mnogi nisu uverovali u mene, ali ću vam danas pokazati čudo psihoterapije. Pokazat ću vam kako sam od jedne prazne ljušture napravila ljudsko biće. E, samo nemoj da pobegneš s tim ljudskim bićem. Što pobegnem? On može da se doseli ovamo, šta ti je? Samo nam je šonfa. Zašto? Neka se skine sa moje grbače i neka pređe na njegovu. Čuti, Mićo, čuti. Sad ćete videti kako se jedan japi vrati u svojoj suštini. Izvolite, Bane! Evo, gledajte. Evo, ovo je moje delo. Huh?